Vreme je za prelistavanje štampe, poštovani gledalci, po redosledu Politika prva. Onima u Srbiji koji seju mržnju prema Srpskoj nikad nećemo oprostiti, poručuje Milorad Dodik. Politika se pita zašto se Berlin meša u naš izborni proces. Kriptovalute odale dečake koji su slali dojave o bombama, ali nikako da saznamo šta je s onim što su uhapšeni noću. Njih trojica plus jedan u Češkoj nisu ličili na dečake. Posle masakra na Filozofskom fakultetu u Pragu, Češka zanemela od bola. I, možda je ovo interesantno, razgovor nedelje, u sutrašnjem broju, Aleksandar Vulin. To ćemo sutra. Dobro, ali ovo je na naslovnoj strani. Dobro, idemo na večernje novosti. Glavna vest, optužbe za izbornu krađu, posmatrači iz Austrije u harangi protiv Srbije. Čuli smo, praktično se ponavljaju ono što je Ana Brnabić rekla i u prethodnim našim vestima. Pominju se gospoda Šenan i Šrider i obojica, kaže, nisu imala primjedbe na samim biračkim mestima, kasnije su imali. Tu je vest o studentu ubistva najavio da je najavio na mreži. Zatim Kurti se svima otvoreno ruga u lice, traži sankcije protiv Vučića, a ZSO formira po svom aršinu. Ima i neke kriminalne vesti koje ne čitamo, a da pomenemo da je slučaj dečaka iz Titela, usvojenog u Švedskoj, kaže, odvojili ga od braća i sestara, nažalost, rešava Strasbur. Izvoli. Naslovna strana Blica, udarni naslove, pljušte ostavke. Posle debakla na vanrednim izborima, povuko se Jeremić, Sandrašković Ivić, da li Boško Obradović već jeste ili najavio, potpredsednik Narodne stranke Siniša Kovačević, a i nešto slično rekao je i Dačić, iz čega bi se zaključilo ako oni podnose ostavke zbog debakla. Boško je valjda za danas najavio. Kako se... Pusti me završim. Dobro. Nebitno je da li... Rekao sam ako ili je podnojio... Dobro. Ali ako oni kažu da su doživjeli debakl, rekao bih da priznaju rezultati izbora. Debakl jesu doživjeli. Ne, nije suština u tome. Prati. Ako kažu da su doživjeli debakl, znači da priznaju rezultate izbora. Jel to znači? Na tvoje lekcije gledalci postaju već nervozni. Jesu ti javili? Pa javili su. Dobro. Ajde. Milo je, ali nije deda. Tu sam da ispunim želje. To je trener Zvezde. I ništa o ovom ubici iz Praga. Prvo je ubio oca, pa krenuo u pokolj. Sad, da li svog oca ili nekog drugog, nije našla jasnije. Svog, čitali smo. Sad ja tebi da kažem, nisi dovoljno čitao štampu. Mogu dalje. Kurir. Evo ga Kurir. Glavna vest sa slikom i svetska ekskluziva. Ljutio se ti Ostojić ili ne, ja moram da kažem svaka čast kolegama iz Kurira. Imali su svedoka koji je visio 15 minuta na Simsu i govorio, visio sam da me ne ubiju. Čovek je inače Vaclav Šijasni, student na katedri za srpski jezik. Zaista pravo istraživačko novinarstvo. A ti reci šta hoćeš. Dalje od vesti, danas se otvara brza saobraćajnica Lajkovac-Divci, nemoj da radiš rukama, oštro kaže crta i opozicija bi da sruši ustavni poredak Srbije, premijerka Ana Brnabić, i izdvajam vest važnu za zvezdaše, Vladan Milojević, Crvenoj zvezdi ne mogu reći ne. E, sad da vidimo šta ćeš ti da kažeš. Od ponedeljka protesti studenata protiv nasilja zbog izborne krađe, akademci najavljuju blokadu Beograda, udarni je naslov u Danasu. Andreas Šider, vođa delegacije SDP-a Austrije u Evropskom parlamentu, videli smo dokaze o spornim glasačima. Boško Savković kaže... Bio je predsjednik biračkog odbora negde. Dali su mi bez lične karte čak 2384 bugarska voza. Malo je nejasan naslov. Znaš šta je tu još nejasno? Znaš ko je čovjek? Nebitno je. Pa bitno je vrlo. Otvorio sam 12. stranu pa sam video. To je čovjek koji je nosio obešenog Vučića. I kako je moguće da on bude u biračkom odboru? Sliku na protestima.
Pa nema to, to ne komentariš. DB ne određuje. Drugo, Ostojiću, reci mi gde je danas u vest o masakru u Pragu. Gde? Važni im je Šrider i ovo. Sramota za danas. Ajde, vreme. Šta se smeješ? Ajde na informer. Sramota za danas. Ajde na informer. Sramota Dražu Dobro, Petroviću. Dobro, čuli smo te i čuli su te i gledalci. A čuli su gledalci. Čuo te i Draža. Gledalci, to treba da saznaju. Dobro. A ne ovakva navijačka politika koja da nas i dovodi do ovoga što hoće da izzovu nasilje i tako dalje. Iznervirao se mi, idemo na informer. Jel da, danas je navijač. Danas je navijač i to okorilo. Ajde, ovo, a mi nismo. A ovo? Ti i ja nismo. Ma nemoj da pričaš. Idemo kako na informer. Kako nisi navijač kada samo što nisu te se setili posle večerašnje, jutrašnje emisije, ovi iz aktuelnosti ćete se setiti. A ono što si mi predložio. Ajde, sada ne. Ono, dobar vic sam ti ispričao. Uzmi nešto što nije navijačko. Evo ti što nije navijačko. Ajde, kako se zove to? Zločin koji je paralizac. Kako se zove to? Šta si uzeo? Uzao sam informer, ali ne slušaš eno, a kad god ne slušaš, pogledaj iza sebe. Ne, ne, samo ti kaži. Informer, zločin koji je paralisao Češku, monstrum iz Praga već je ubijao, tu se ponavljaju podaci koji već znamo, citira se Ana Brnabić, opozicija od početka htela haos, važna vest, velika investicija koja će nam se više struku isplatiti, Srbija će u Expo 2027. uložiti 15 milijardi evra. Evo jedne vesti koju nemaju drugi. Očajnički potez Zelenskog. Svi Ukrajinci, kaže, moraju u rat. Režim u Kijevu najavio opštu mobilizaciju. Na front će ići svi koji mogu da nose pušku. Tamo izgleda sve gotovo, a? Ne znaš ništa. E, moj Ostojiću. Do sad su ratovali očevi. Zelenski je čuvao mlade. Zašto? Ali sad moraju i mladi. Da, da, važno je da su mu sini deset. Šta je, naslovna strana Aloa sanjao da postane masovni ubica. Dobro. Zna Alo šta je ovaj sanjao, ali dobro, to je to tome. Nego ovde je interesantno. Nije da zna, nego prenosi ono što pišu češki mediji, Ostojiću. A češki mediji znaju šta je ovaj sanjao. Pa to, ali ti si dužan da kažeš prenose, a ne Alo da zna. Ja bih rekao da ova ima plave oči. Dobro, ajde, nije važno. Što znači šta? Izvini, prekidno. Da su mu se preci parili sa vanzemaljcima. Bože ti pomoži. Šta su Đilas... Bože ti pomoži. Šta su Đilas i Šider radili u Beču? Izgleda da postoji neko neslaganje. Ko to nama radi u glavi? Koja strana država? Da li Beč, kako kaže ovaj novosti, ili Berlin, kako kaže politika? No. Ili danas koji ih stavlja na naslovnu stranu? Pa danas... Pa mora da ih stavi čoveče. Jel Beč ili Berlin? To je pitanje. Ali ovo je važno... O tome da li je Berlin će mu naredni tem. Ovo je važno da povežemo, pošto ja nisam nikad bio analitičar, nego sintetičar. Kaže Nestorović, ako upotrebe nasilje, podržat ćemo vlast. Misli na Beograd, pošto u Srbiji ne treba njegova pomoć. A poručuje mu Ana Brnabić, na delu je pokušaj rušenja ustavnog poretka. Prema tome, iz te dve činjenice da se zaključiti šta sledi. Dobro, to si ti zaključio. Srpski telegraf, pored danasa, što me čudi, nema vest o masakru u Pragu. Jel to sramota? Jel čekaj, jel sramota? Jeste, ja kad sam time i počeo, Ostojiću, kažem, isto kao i danas nema tu vest. Jesi ti verovo da će srpski telegraf krenuti danas u stopama? Pa, nisam krenuo, ali dobro. Glavna vest u srpskom telegrafu, rovi gore poput šibica, Putin gađa bombom, lomača guši i prži Ukrajince. Suze kriju same, teku nad naslov vesti, opozicija kukumavči zapadu kao 1914. Ovo to smo učili iz istorije, to se sećam. Znači si ovo, vozač Knez Petrola čita novine dok vozi kamion. To bi baš volio da vidim. I naravno ima tu jedna vest koja je vezana za jednu našu koleginicu koja govori o čoveku koji ne može da je odgovori jer je mrtav. I posebno zato što se pominje reč kresao, preskoči to. Katastrofa, zato sam i preskočio. Da najavimo, pošto ne gledamo... Misli se na platu, nemoj da se... Dobro, ali nismo nikog pomenuli. Kupe srpski telegraf. Proevropska opozicija traži ponavljanje izbora na svim nivoima. Čuli ste, za sutra najavljuju proteste u Beogradu. Predstavnici liste Srbija protiv nasilja. U RIK-u i GIK-u tvrde 30% takozvanih fantomskih glasača na izborima. Na ocenu posmatračke emisije Crta
sad da je 17. decembra došlo do organizovanih migracija birača. Premijerka Brnabić odgovara da su takve glasine direktan pokušaj destabilizacije zemlje i rušenja ustavnog poretka. Rušenje. Rušenje? Ne, rušenja. Samo jedno je. Ima samo jedan ustav, pa samo ne može rušenja. Da li se strani faktor umeša u izborni proces? Da li su strahovi od majdanizacije opravdani? Štampu ovog jutra analiziramo sa Bratislavom Jugovićem, članom glavnog odbora Srpske napredne stranke, i Nenadom Konstantinovićem, advokatom, a nekada i političarom. Dobro nam došli. A, jedva čekam. Dobro došli. Bolje vas našli. Ajde, momci, spremili smo dobra pitanja. Kako je Konstantinoviću? Poštovanje. Pomože Bravo, Jugoviću. Bog ti pomoći. Ćao, Bato. Pomože Bog, druže, kroz mrakova. Druže, možda kažeš kako hoćeš, ja se ne ljutim. A Ostojić ume da kažeš... Pa ja sam mu rekao da više Putina izgovorio gospodin Putin. Jesi čuo vic što sam mu pričao na početku? Ne, Putin. A, trebalo je pogled. Jeli, kako kažeš, pomaže Bog, druže, kroz mrakova. Ne, rekao je pomaže Bog, ja sam mu rekao Bog ti pomogu. Pa dobro, ide katolički. Druže, Bog ti pomogu, druže. Čim se s tobom druži... Onda je druga. Ljudi, odakle da krenemo? Nema kralja, nema Tita. Sad se ovde... Nestor pita. Počko Ostojić da peva, ljudi. Ovo je katastrofa. To je već neko smisli. Ajde da se uozbiljimo. Ajde. Da počnemo od ovoga što... Da se uozbiljimo i da kažemo građanima da bi, ako dođe do novih izbora u Beogradu, da će Nestor duplirati rezultat. I da se onda Miloš Jovanović pripremi da podnese ostavku u DSS-u. Misliš, on je sledeći? Da će mi na tim izborima nestao i njegove glasove. I odmah na politiku. Ajde, ja da ćeš ti da prokomentarišeš ovo. Šta? Da se ovde Nestor pita. Nema kralja, nema Tita. Ne. Sad se ovde Nestor pita. Nestor se pita koga ga puste u medije. Ako ga ne puste u medije, teško će da duplira glasove. Tako da, da li će on duplirati, zavisi... Nije u medijima uopšte dominantan, pogotovo... A znaš koja je najgledanija emisija na televizijama, zbog koje je ta televizija skinula pravi reality? Mislim da se zvao Parovi. Da, da. Parovi se zvao. Aktualnosti. E! Tako da, reći da nije u medijima je malo blesavo. Ali nema veze. A čim nije bio kod tebe u emisiji, znači da nije bio u medijima? Za mene, čim nije bio kod vas dvojice u emisiji, znači da nije. Ne, bio je na K1 televiziji i dao intervju Tanju. Ali bio je tek nakon što je napravio ovaj izborni rezultat. Ajde, posle ćemo o tome. Mi raščistimo prvo neka pravna pitanja. Imamo ovde advokata koji je bio političar, bavio se izborima, učestvovao u izbornim kampanjama, kontrolisao izbore i tako dalje. Prebivalište. Može li čovek da ima dva prebivališta, po našem zakonu? Ne može da ima u Srbiji dva prebivališta, to nije sporno. Logika tog zakona je da bi čovek trebao da ima jedno prebivalište bez obzira gde je. Ali isto tako imamo saznanja o tome svi mi da svako ko je otišao da živi u inostranstvo, dobio je prebivalište u inostranstvo, nije odjavio prebivalište u Republici Srbiji. A inače, u Republici Srbiji, ako hoćeš iz Niša da se prešališ u Beograd... Pa ne, ili imaš prebivalište u Nišu, ili imaš u Beogradu. Tako je. A jel možeš da imaš na dva mesta prebivalište? Jel ne možeš? Ne možeš i kako funkcioniše sistem kad je u Srbiji. Ako vi iz Niša dođete u Beograd, prijavite prebivalište u Beogradu, automatski vam sistem ispiše prebivalište u Nišu. I nemate pravo glasa u Nišu, na lokalnim izborima. I nemate pravo glasa u Nišu na lokalnim izborima. Dakle, to je pravilo. Ali, ako ste se vi odselili u Čikago, a Zoran Ostojić je bio, mislim, u Čikagu. Čudi mi da nije tamo otišao da je glasao. On je tamo, verovatno, imao prebivalište. Jesam. A pitanje da li je glasao. Ali nije odjavio prebivalište u Srbiji. Zašto je sad ovo važno? Nisam, imao sam važeću ličnu kartu. Zašto je ovo važno? Ima jedno prethodno pitanje oko koga građani nemaju dovoljno saznanja. Građani stvarno misle da ima 6,5 miliona birača u biračkom spisku. Nema 6,5 miliona birača u biračkom spisku, odnosno ima ih u biračkom spisku, ali oni ne žive u Republici Srbiji. U Republici Srbiji živi 5,5 miliona... 5,200. Između 5,200 i 5,300. I svi istraživači javnog mnjenja, kada radi istraživanje, oni rade na broj 5,200, a ne na 6,5. Zašto? Zato što ovih još milion ljudi se odselilo negde u inostranstvo, nisu vratili, nisu odjavili prebivalište u Srbiji. Imaju ličnu kartu. Ako vi umrete, pazi, važeću. Ako umrete, važeću, dobro. Ako umrete u Njujorku
i ne dođe umrlica do naših organa, ne može da vas ispiše iz biračkog spiska. Dakle, nema osnov za ispis iz biračkog spiska, jer nema dokument na osnovu koga može da te ispiše iz biračkog spiska. I zato mi imamo 1.300.000 ljudi više u biračkom spisku. I zato procenat, kada izađe kod nas na izbore, 60%. To je 75%. To nije 60%, nego je to 75%, što znači da je u Srbiji ogromna izlaznost. Dakle, od 2000. godine, gde je napravljena velika promena, Komrakov se toga dobro seća i narod je diktatora skineo i tako dalje, mi od tada imamo ogromnu izlaznost na izborima i nije tačno da ovde ljudi ne izlaze. Dakle, to je nešto što treba da... Ovo je odlična analiza, izlaznost je bila dobra. I to znači da je ovaj rezultat volja naroda. Ovaj rezultat koji imamo je rezultat volje naroda. Da li do kraja ili delimično? Volja naroda i kad malo izlazi. I snažna koliko i ustav, tako. To se mora poštovati. Znači, ne možete da imate dva prebivališta i ne može čovek iz Niša, ni iz Nove Varoši, ni iz Smedereva da glasa u Beogradu. Pa dobro, ne, da, koliko može... Čekaj, Zorane, ovo je važno kad već govorimo o tom. Ili samo automatski... Dovoljno je prijava. Nemoj da guraš samo tvoje pitanje i da navodiš na jednu stranu. Ali ima još jedno. Koliko je taj broj tih, pošto pričamo o spiskovima, taj broj fantomskih glasača? Nema fantomskih, nije... Izvini, jebato. Pa dva put više dobio lista Vučića. 1.800.000 prema 900.000. Pominje se, jer toliko bitna ta arena, o čemu se radi? Oni su tražili neki način da izazovu nešto, jer su znali da će izgubiti izbor. Ja ću da vam odgovorim. Svi pričaju na pamet. Svih 3-4 dana mi slušamo neke cifre na pamet. Prvo, ne znam, ja ne mogu da vam kažem da li je 40.000 ili je 60.000 ili je 3.000. Svi. Kad kaže svi... Znači, i Ana Brnabić, i ovi svi pričaju nešto na pamet. I vi ne možete sada, iz ovoga što mi gledamo preko televizije, ja nemam podatke MUP-a, ja ne mogu da vam kažem da li je ovoliko ili onoliko i čega je i kako je do toga došlo. Ono što je sigurno, to je da što se izbornog procesa tiče, izborni, to ovo nema veze s izbornim procesom, ovo ima veze s tim da li su se ljudi upisali u birački spisak u Beogradu, odnosno dobili prebivalište u Beogradu, u nekom kratkom roku pre ovih izbora, da li je to bilo organizovano baš zbog neke izborne krađe ili to nije tako. Mi taj podatak ne znamo. I ne znamo da li je to 5.000, što vi kažete, ili je to 45.000. Ali ti se bavio time, čekaj. Pre godine i po dana su bili izbori. Nedlju dana pre izbora zaključuje se birački spisak. Ovaj birački spisak od ovih izbora je 12.700 više. Na prošlim izborima bili je 1.600.000, ne govorimo one druge cifre upisanih u Beogradu, sad 1.613.000, negde 12.700. Kako može u tih 13 da stane tih 40.000? Koji mi podatak nemamo? Znači, sada, da bi ovo razjasnili, ja inače mislim, šta je suštinski sad problem? Suštinski problem je taj što postoji kod dela građana, a to je, ne znam, 40% birača s ovih izbora kad saberemo Srbije protiv nasilja i DSS, koji kažu bila je izborna krađa. Znači, kod dela građana postoji nepoverenje u izborni proces. I to je problem. Samo vi razgovarajte, da upadnem. Ne postoji kod dela tog građana, postoji samo razočarenje što njihova lista nije pobedila ili su oni možda očekivali više, ali ne misle ljudi da je krađa, jer da misle, bilo bi ispred Rika tamo ogroman broj ljudi, evo, bio si u otporu 90. godina, kada je opozicija tada proglašavala izbornu krađu u ulici, bila je reka ljudi na ulicama, sada tu imate šako jada, kritična masa, dakle, ljudi su shvatili da su izgubili izbore i to je to. Ajde, vratit ćemo se na ocenu ovoga šta se dešava posle izbora. Možda piju gorku pilulu kod kuće zbog razočarenja. Ali suštinski, određene izborne liste kažu bila je krađena izbora, mi nemamo poverenje u taj proces i to je problem. Da bi mi stekli poverenje u proces, ova situacija bi trebala da se razjasni. Ona ne može da se razjasni lako i ne može da se razjasni brzo. Potreban je podatak tih promjena, što kažete, svega je 13.000 ljudi više u biračkom spisku. Zašto je sad 13.000 ljudi više, a mi ne znamo koliko je, čekajte, umrlo je neki broj.
dobili 18 godina, stekli neki broj ljudi, prirodno, mi sad ne znamo koji je doselili. Neki su se doselili koji se inače doseljavaju, dakle i ranijih godina se neki doseljavaju. Da li je sad to više, da li je manje, koliko je više, da li imamo preseljenje stvarno iz Smedereva u Grodsko i koliko je to ljudi, je to 100 ljudi ili je to 1500 ljudi? Da bi se odgovorilo na ta pitanja, potrebno je napraviti analizu upisa prebivališta u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ali je omogućio uvid, nema veze, uvid u birački spisak. Birački spisak, on vam omogući uvid i damo ovako na papiru birački spisak. I možemo sad nas troje sedimo i da gledamo i mi vidimo da ti ljudi imaju prebivalište. Nije spor. Svi ti koji su glasali, oni imaju prebivalište. Inače ne bi bili u biračkom spisku. Nije to sporno. Postavlja se pitanje kako su taj birački spisak došli. Vi kada ulazite, kada dobijate prebivalište, vas niko ništa ne pita. Krenemo vi i ja na šalter i kažemo, evo, prijavljuje se naš državljanin Kobrakov na adresi kod mene i to je u redu. Ali to kod vas morate i vi da budete prisutni. Morate da budete prisutni ili pisanu izjavu da date, da bi se prijavio. E sad, šta bi mogao da bude ako je zloupotreba? Znači, ne možete tek tako Kobrakov došao i prijavio se na vašu adresu, nego morate vi sa njim i pisana izjava da kod mene dokaz, dokaz da ste vi vlasnik tog stana. E sad, ako se to nije radilo, pa je neko prijavio na jednom stanu 30 ljudi, a bez saglasnosti tog vlasnika stana, to bi bila zloupotreba prilikom upisu. Da li se to desilo? To se nije desilo i to su izmišljotine. E, to se nije desilo, to su izmišljotine. Ne znamo, to bi sad moralo se proveriti. Dakle, ovo bili pošteni izbori? Veoma pošteni. E, ako su bili pošteni, je li to normalno onda da se proveri sve? Je li to u interesu onog ko kaže da su pošteni? Cijelo izborni proces su imali mogućnost, oni su bili ubeđeni u pobedu, poenta je to. Poenta je što su oni mislili da će dobiju u Beogradu, da će pobedu, da će dobiju 50%. Ti sad iznosiš šurutička ocena. Oni su, što se mene tiče, vrednostne sudove i politička ocena, što se mene tiče, oni su dobro prošli na izborima. Ja sam šokiran da su oni i ovo uzeli, najiskrenije. Da, ali mene koji nisam akter u političkoj stranci, to ne interesuje. Da li je prošao dobro ovaj ili onaj. Nas zanima da imamo poverenje u izborni proces. Da vi sad kad izađete na ulicu, kažete, oje, okej, ovo je izabrana vlast. Pa čekaj, nemam potpuno legitimno da kažete. Nije niko ništa ukrao, nije prekrojio. Zašto su se oni oglasili tek u dva noću? Kad su shvatili da su izgubili. To je pitanje za njih, a ne za nas. Moje pitanje za tebe je sljedeće. Izbori u Hrvatskoj, na Kosovu. Je li neko ikad osporavao rezultate i pričao, evo, Kurti uzme na izborima na Kosovu, više nego sve albanske partije zajedno. I oni, niko ne kaže ništa nego priznaju rezultate izbora. Zašto u Srbiji ovako mora? Zato što opoziciju predvode večiti gubitnici. Oni moraju nekako pred svojim... Za razliku od opoziciju na Kosovu, koju ne predvode gubitnici, nego neki ljudi koji kažu da, izborni proces je u redu. Ali ljudi koji imaju važnije, lični interes i vlast... Ovo je njegovo pitanje sasvim na mestu. Opoziciju u svim tim drugim... osim Kosovo koja nije država, to nemoj, molim te, znači uvek počinješ da mi ubacuješ Kosovo kao državu, izvini. Nisam pričao o državi, nego o izborima. Molim te, ali evo Hrvatska, evo Hrvatsku ćemo uzeti. A dobro, ne, Kosovo je bolje. Dakle, u Hrvatskoj neka opozicija alternativa vlasti, ova opozicija kojom gazduje Dragan Đilas, nije alternativa vlasti. Neću to da dokazujem, to je kao 2 plus 2. To je konkurencija vlasti. Pošto ima istu politiku, to je konkurencija. Ne, ne, ne. Alternativa je kada su drugačije. To su uzurpatori opozicionog prostora. I to je njihova stvar, neću to da se meša. Tako je isto i Haradina. Poenta priče je... Pusti sa to. Da oni nisu alternativa vlasti, a funkcija opozicije je da budu alternativa vlasti. Oni su samo večiti gubitnici. A oni nisu izgubili. Ovaj rezultat meni govori, da opoziciona javnost... Prekineš, pusti jednu čovjeka... Ali jesi ti primetio da nikad, da Konstantinovića nijedno nije prekinuo, ali nema problema, ja sam došao ovdje da me resetaš, nije ništa sporno. Tako, on, pa dobro, ništa nije sporno. To je demokratski. Postavljam pitanje logično. Funkcija opozicije je da bude alternativa vlasti. Opozicija kojom gazduje Dragan Đilas nije alternativa vlasti.
To znamo i ti i ja, iako smo na suprotstavljenim stranama ideološki gledano. Ja se ne bavim više politikom stranačkom. Ideološki gledano. Ne, ispisko, ja sam najviše za to. To ja sam ubeđen da gospodin Konstantinović isto to misli, samo neće da kaže. Ali ako me pitaš ko bi bio alternativa ovoj vlasti, pa evo bio bi gospodin Konstantinović. On je odličan kadar. On ima iskustvo. Otpor, molim te. Ali oni neće da dozvole. Samo dozvole. Oni su svoje odradili. Molim te, dozvole. Ali oni njemu neće da dozvole da se on bude vidljiv. Ja te ne prekidam. Da on bude tamo neki lider. Ne, nego će staviti samo neke poslušne. Mikija, Mariniku, koji će, kad Đilas kaže, aj sad malo štajkujte glađu, štajkuj glađu. Mislim, žao mi je tih ljudi, oni imaju svoje porodice, ulaze u besmislen sajk glađu, sekiraju svoje najbliže, prave jedne besmislene glupe poteze i tako dalje. Štrajkovi glađu su već tradicija u političkoj borbi u Srbiji. A ispred teog rika šaka jada. Štrajkovi glađu su tradicija. Mogu samo jedan komentar. Dobro, prvo, ne mogu biti... Sad, volim kada iskoristim priliku, pošto si spomenuo otpor, ovdje je i Proglas učestvovao na izborima. A to je neka vrsta savremenog otpora. Evo da uporedimo taj Proglas i otpor. Dakle, bili ste mlađi i dekintirani, a ovi su puni para kao oko. Ne zna se ko ima više, ko više para ima u džepu od ovih u Proglas. Tema gubitnik nije, ne može opozicija... Srbija protiv nasilja, nada, ne može da se kaže su gubitnici ili su dobili 40% ili više u Beogradu i taj rezultat uopšte nije mali. Izvinite, nije da nisu dobili 40%. I tekako dobili preko 50%. U Beogradu 40%. Zajedno. I ostalo je ispod cenzusa, ne znam, Jeremić, Tadić i tako dalje, Dveri, Zavite, tako dalje. Tako da... To je vrlo, da kažem, relativno samo s koje strane gledate ko je pobedio, ko je gubitnik. Suština je da postoji sada nepoverenje dela javnosti u izborni proces i to je ono što je nama svima važno da se razreši, da to nepoverenje ne ostane tako. Nego da se ide... Da nama izbori u buduće budu kao na Kosovu, kao u Hrvatskoj, kao u Bosni. Vi imate nepoverenje. Molim vas, Konstantinović, recimo, vi imate nepoverenje. I ovo što su, i tako dalje. Šta su dokazi? Dakle, dokazi su sledeći. Mi moramo da raščistimo, jer bilo ovo što zovu sada moderno izborni inženjering ili nije bilo toga. Jer ovo je sve regularno i u skladu sa zakonom ili nije regularno i u skladu sa zakonom. Dakle, sumnju daje određene opozicijone stranke, daju sumnju. To mora se raščisti i zbog onoga koji je pobedio na izborima, zvanično, i zbog svih nas za sledeći izborni proces. I vi morate nešto da uradite do sledećih izbora i da nešto napravite, neku izmenu, da kažete. U Crnoj Gori imaju, na primjer, ne možeš ako 6 meseci nisi prijavljen u birački spisak, ne možeš da glasaš na to mesto. Možda je to dobra odredba. Mi smo imali nekada to, da 6 meseci ne možete ni da se kandidujete ako niste u lokalu. To je bilo 90. godine ili oko 2013. Ako niste, nemate prebivalište u lokalu duže od 6 meseci, ne možete biti ni kandidat, niti imate biračko pravo na nivou tog lokala, ali ne i na nivou Srbije. Ne pričamo samo na nivou lokala, pričamo na nivou lokala, ali vi nemate osporavanje na nivou Srbije. Ovo što ste vi rekli, 1.800.000, 900.000, da. To je tačan podatak i mislim da niko i ne spori ko je dobio najviše glasova na nivou Republike. Dakle, to nije tema. Dakle, ovo bi trebalo da se uvede. Druga stvar, dajte da se raščisti. Pričaju, vidim da je premijerka pričala te 20, ona daje podatke, 20.000 ljudi je prešlo iz Republike Srpske, pa ne znam, od toga je ovoliko dece, a ovoliko, a onda kaže, ali ovih punoletnih je 12 do 15.000, pa sad da li su ti glasali, da li su glasali, da li su mogli da dođu svi u Beograd. Na pitanje gde su došli, da li su došli u Beograd, da li su došli na neka druga mesta. Ono što je pominješ u često emisijama, jer glasala je ona. Direktno Soroš na nju ima utjecaj. A da, gre, Zoran je vrijeme. On o njoj kaže za koga da glasa. Zoran će mi dozvoli se. Samo da dam onda jednu ocenu. A da li će se sve to desiti? Da li će se raščistiti? I da li će biti ono što je tema ponavljanja ili neće biti ponavljanja? To sad zavisi od politike. A od politike zavisi na način da li će u nedelju, na ovom mitingu koji je najavljen, da bude 100.000 ljudi, kao što vi kažete, bile reke ljudi onda, ili neće da bude. Čekaj, kako od politike? Valjda od sudova? Od, ajde sad ovako, formalno pravno, zavisi od sudova. Zašto? Ajde da kažemo i to zašto od sudova.
Ovo su interesantni izbori da nema prigovora na konkretnim biračkim mestima. Ono što smo mi navikli ranije da na određenom biračkom mestu, ti imaš prigovor, to sad ima zahtev neki za poništavanje glasanja na određenom biračkom mestu, ima prigovor. Toga nema. Nego postoji primetba na celokupan izborni proces zbog izbornog inženjeringa, znači, koja treba da se dokaže. Nenade, to se ne dokazuje, to se ne dokazuje, to se ne dokazuje ni u lokalnoj Rika? Izbornoj komisiji, kako se sad zove, ni u Republičkoj izbornoj komisiji. Postoji mogućnost da se podnese Ustavnom sudu, da se pokreni izborni spor pred Ustavnim sudom. Što nisu tamo protiv? I taj izborni spor za sada pokrenut nije. Kada će biti i da li će biti, ja to ne mogu da znam. Čovjek koji je opozicionalac, dakle, se lepo sve ne objasnio. Ja pričam pravno kako procedura ide. Pa. Šta će Ustavni sud odluči? I u kom roku će da odluči, to je pitanje, jer u zakonu nema roka u kom on treba da odluči o tom izbornom sporu. I šta će biti predmet dokazivanja pred Ustavnim sudom, to ćemo videti. Ovo što vi kažete, valjda sudovi. Kada uzmete primjer Amerike, imali smo jedne izbore u Americi gdje je bilo sporno između demokrata i republikanaca. Na kraju je to završio Vrhovni sud američki. Onog trenutka kad je Vrhovni sud rekao to je rezultat, više niko nije postavljao pitanje. Tamo postoji poverenje u sudstvo i u sudove. Ovdje ovu situaciju može da razreši sud, ili mora da razreši sud na kraju, ali to je ovo kratkoročno, ali da bi vi dobili poverenje u izborni proces, mislim da treba razjasniti ova pitanja koja se postavljaju, pokazati je li tako ili nije tako, i videti šta su mere za sljedeće izbore da do toga ne dođe. Prosto, ako okay, ne može šest mjeseci, koliko ne može šest mjeseci i gotova stvar. Koliko sam ja shvatio, Nestorović ne želi da učestvuje ni sa kim u skupštinskoj većini, da ga citiram, što bi znao, ja pričam na nivou to što on govori. Dobro, ali ja imam reč ja sada. Ja ne verujem u to što on govori, ali dobro. Da, on se ogradio samo ako dođe do smene vlasti na ulici. Tako je rekao. Dobro, ali evo... Ako dođe do smene vlasti, džaba mu učestvovanje. Ako dozvolite, ja verujem da on neće ni sa kim na nivou grada Beograda, što bi značilo da ćemo ići na nove izbore u Beogradu relativno brzo. A, ti hoćeš kažeš Nestorović i Đilas zajedno sinhronizacija. Ne, nemoj da izvrćeš. Dakle, on je, to je njihov stav, imaju pravo na svoj stav. Dobro. Ako ne, ja bih voleo, najiskreniji, ja bih voleo da se on predomisli i da ide sa nama u skupštinsku većinu na nivou grada Beograda. Ali ovo je demokratska zemlja, on ima pravo, ima svoj stav, ima svoje držanje, on ima svoj pravac, kako kažu, hoće da idu na nove izbore. Razumem ja njega zašto on to hoće. On hoće da duplira rezultat, jer vidim da mu je ambicija da duplira rezultat i da počisti i novi DSS. Priznaj, i ti bi tako razmišljao. Ajde sad kažem. Okay. Ne, ne, sve je u redu što se njega diča. Nije Nestorović, dozvolite to vi da ja završim. Da ne grešite. Nije Nestorović u gradu Beogradu odbornik. U gradu Beogradu su sa te liste okay. koju vi vezujete za Nestorović i Breki Jerković. Ali glada, građani su glasali Nestorović. To je sad neki 5-6 ljudi. Koji su prilično, nisu oni članovi jedne partije, pa do... Kako će oni doneti odluku? Ne, vi vređete, mnogi od njih će... Mnogi od njih će... Mnogi od njih će... Ja ne znaš imena. Znam sva imena. Aleksandar Pavić, Siniša Ljepović. Ama priča o Beogradu. O Beogradu. Pa ja pričam o Beogradu. Nisu oni u Beogradu. Jesu i u Beogradu. Nisu. Šta će oni... Mislim da će oni pojedinačno... Svako od njih pojedinačno... A zašto vi bežite od ovoga što ja hoću da kažem? Ja imam utisak da vi me... Ne, ja vam kažem da se... Da imate percepciju šta ću reći i nećete da mi dozvolite da to kažem. Ja vam kažem da se ne slažem da mi možemo danas da kažemo da li će Nestorović ovo ili ono, a pogotovo da li će ljudi koji su odbornici u gradu, to što vi sada učitavate da će ono. Ja imam percepciju, moja percepcija, ako dozvolite da ja imam percepciju u ovom studiju, ili moram da imam vašu percepciju. Ne, dozvolite onda da imam svoju. Ali evo ja da sam Jerković. Ja da sam Jerković. Baš me briga šta kaže Nestorović. Pa dobro, nisi Jerković. Ne, ne. Ako ja budem gradonačelnik, imate podršku. Dobro, ti nisi Jerković. A ko tebe? Meni deluje da su oni vrlo jedinstveni. Meni deluje da su oni vrlo jedinstveni i da se u raznim studijima, da se u raznim televizijskim studijama i voditelji i sagovornici utrkuju da prikažu kako su oni nejedinstveni. Ali meni deluje da su vrlo jedinstveni i da su okupljeni oko Nestorovića.
Zato ću ja sada nastaviti sa svojom tezom da Nestorović će ići tražiti nove izbore u Beogradu iz interesa svoje grupe, želeći da duplira rezultat. Dobro. Jer postoji taj potencijal. U Beogradu. U Beogradu. Takva mogućnost postoji. Taj potencijal postoji. Što bi značilo da bi novi DSS u tom slučaju, jer bi najviše uzeo njima birača, da bi novi DSS došao u situaciju da ne pređe cenzus. I da u Beogradu imamo sliku sljedeću. Imamo Đilasovu ekipu, imamo Nestorovića kao ozbiljni faktor i imamo listu okupljenu oko Srpske napredne stranke i oko Socijalističke partije Srbije. Ovdje bih se za kratko zaustavio. Ubeđen sam da, obzirom da su socijalisti vrlo iskusni, da im se neke greške ne bi ponovile i da bi u Beogradu napravili bolji rezultat. Makar za 1,5-2% bolji nego što već imaju. Tako da... Svi bi napravili bolji. Na koga? Samo bi ova štrajkačka ekipa napravila lošiji rezultat. A možda bi SPS pao ispod cenzusa. Dobro, ja imam svoju percepciju. A čekajte, vaša percepcija je da antivakseri uzimaju glasove Miloša Jovanovića. Moja percepcija je... Ja ne delim političke stave sa Milošem Jovanovićem. Ali ne vidim da je suko Miloša Jovanovića antivakseri, pa će sad antivakseri da mu uzmu glasove. Ne, samo izvinite. Ovdje je sada desnica. Ja hoću da vam kažem jednu stvar. U vreme kada ste vi bili harali ulicama, da ajde, po znacima navoda, kada ste bili 90-ih vođa neke pobune, desnica je bila dobijala sertifikat iz Čikaga i obavezno imala pečat četništva. Danas desnica, da bi bila desnica, mora imati na Nestorovićevoj onoj šajkači slovo Z, latinično slovo Z. Dakle, a to je činjenica. Ja sad govorim što je činjenica. A to je katastrofa, to je jedna perverzija. To što je vama katastrofa, ja pričam o činjenicama. Sa komunistima nemaju nikakve veze. Vi ste advokat i trebalo bi da govorite o činjenicama, a ne da činjenice, jer svi koji su u Čikagu ne bi veze s komunistima i sa Putinom i KGB-om. Ali ja hoću da kažem što je činjenica, ostojići ovo je činjenica, da ko ima šajkaču sa latiničnim slovom Z, taj je desnica. I to Nestorović jeste i on će desničarima pokupiti sve birače. Ali nije on dobio glasove kao desničar. Mislim, je više dobio kao teoretičar zavera nego kao desničar. Dobio je i kao desničar. Ali, imam pitanje za tebe. Da završim, molim te. Dakle, moja percepcija je da bi na tim ponovljenim izborima samo bolje prošle sljedeće liste. Nestorovićeva, naša i SPS-ova. A svi drugi bi bili u padu. Zbog toga, ovako, najiskrenije, malo i priželjkujem te izbore u Beogradu, a zahtevam od svih učesnika političkog života u Beogradu da gospodin bude u Giku. Ja zaista verujem u savjesnost njegovu i poštenje i sasvim sam siguran da bi on savjesno... Ima problem, ne možda sad kupi sve od poraše, šta ti je preznam. Nema veze. Pazi, za razliku od poraša koji su bili dekintirani 90. Oni su bili i dekintirani klinci koji su se borili, imali su neke snove. Ovi današnji iz Proglasa ne zna se ko je od koga bogatiji. A danas žive u Americi i svi dobijali pare od vlasti. Imaju nevladine organizacije. Od vlade Republike Srbije dobijali pare na raznoraznim projektima. Kad bi bio cini kao što nisam, ja bih rekao Proglas je pozvao da se izađe. Ne za koga da se glasa. Uključujući i pa zašto neko od njih sad nešto je koji glađu? Uključujući i one iz Republike Srpske. Naučili na kavijar, pa ne mogu nešto je koji glađu. Nemoj tako. Pa oni su i SNS-u doneli glasove. Ko? Pa pozivajući da se izađe. Aha, dobro. Pozivajući da se izađe. Pa i da znaš da su brojni intelektualci njima u inak dali SNS-u. Oni su mislili i na ljude iz Republike Srpske koji imaju pravo glasa. Dobro, ali Proglas je bio i ispred Republičke izborne komisije drugi dan u protestu. Proglas je još jedan Đilasov promašaj. Proglas je još jedan Đilasov promašaj. Apropo tvog, kako ti kažeš, imaš osjećaj ili... Imaš mišljenje, percepciju. Vidi ovako, kaže Nestorović. A ti ne znaš šta znači percepcija. Znam, ali pitam te ovo. Ako upotrebe nasilje, podržat ćemo vlast. Je li to rekao?
Ali on je još i ovo rekao. Ja hoću da budem opozicija Vučiću i SNS-u, ali neću da budem opozicija državi. Pusti, dobro, on bi bio opozicija državi ako bi stao na stranu onih koji hoće da ruši državu. Sačekaj, sačekaj, nisam završio pitanje. Ispade da ja sad ovdje glasam za Nestorovića. Ali mu ovaj premijerka Brnabić poručuje ovo što imamo sada je pokušaj rušenja ustavnog poretka. Da li ovo je opravdanje za Nestorovića da podrži... A ti nisi bio novinar nikad i ne znaš kako se novina uređuje. I da naslov prodaje novinu. Ja te zaista shvatam ozbiljnim čovekom. Ma ne, jeste. Da sad mi komentarišemo naslove u medijima koji se naslovna strana prodaje novinu. Čekaj, mi smo daleko ozbiljniji od svih urednika na... Čekaj. Pa je li to rekla? Svi ovdje sagovornici. Je li ovo rekao, rekla Ana Brnović? Jasno. Dobro. Je li ovo rekao Nestorović? Ovaj ko je sređivao... Gubimo vreme da upoređemo tata naslova. Ovaj ko je sređivao ovu naslovnu stranu namjerno je stavio ove dve stvari jedno do druge. Ispravno je to uradio. Je li jedno ima veze s drugim? To te pitam. Da li ovo nagoveštava da neće biti izbor u Beogradu? To je moje pitanje. Ne. Ne naslovna strana, nego njihove izjave. Ma Nestorović se rukovodi svojim interesom. On ima interes da ide u Beogradu i da dupira rezultat. Jer ima taj potencijal. Zašto prenebregavate jednu drugu mogućnost? Da li će Jerković imati veću popularnost da postane gradonačelnik nego da ide na novi izbor? A zašto bismo mi prihvatili da on bude gradonačelnik? Zašto nas ponižavaš? Svidi zašto mene kao predstavnika SNS-a ponižavaš? Mi imamo najviše... Ja mislim da vam je stalo do toga da budete na vlasti, pa ćete Nestorovića da napravite koaliciju. E pa vidite, predstavnici bivšeg režima, nekad ste i vi bili tamo, mada ja vas strah uvažao, mi ne trgujemo. Kad kažeš predstavnici bivšeg režima, misliš na SPS? Ne, mislim na gospodina Konstantinovića. S kim su oni bili na vlasti? A ti nemoj da aludiraš. Ja hoću da ti kažem... Pa sa SPS-om ti si napustio SPS zbog toga. Ja sam napustio zbog toga što su ušli u koaliciju sa demokratama. Sa vama žutim. Pa znači kad kaže bivši režim, misli i na SPS. U vreme kad je to bilo jako opasno. Kratko, oko SPS-a, ja ću hoćati se vratiti na Beogradu. Ja mislim da SPS... Kako će doći do proglašenja izbornih rezultata? Dok ne dođe do proglašenja izbornih rezultata, sve ovo što pričamo ne vredi. Da li će u nedelju biti puno ljudi ili neće biti puno ljudi? Čekaj, moramo da oko Jerkovića. Čoveče, nemoj da nas ponižavaš da bismo mi pristali da lista koja ima 5-6 odbornika, da mi njoj damo gradonačelnika samo da bismo opstali na vlasti. Mi nismo trgovci, mi ne trgujemo, mi to nećemo zbog svojih birača. A Nestorović je to rekao da nije dobio nikakvu ponudu. Mi to zbog svojih birača nećemo uraditi. Radije ćemo ići na nove izbore. To je s vaše tačke gledišta. Ja bi da sam vi isto tako rekao. Mi nismo kao bivši režim da trgujemo. To ne dolazi u obzir. Bilo je tako 12. kad je Dačić rekao ne zna se u drugom krugu poći... Što se tiče SPS-a i Dačića ne ostane negdje nedorečen. Mi ja lično sam na prethodnim izborima koji su bili predsjednički se uverio koliko je SPS dao doprinos da završimo predsjedničke izbore u prvom krugu i zaista su bili lojalan partner i iskazali su jednu veliku lojalnost. Oni zaslužuju da budu sa nama zajedno u skupštinskoj većini i na nivou grada Beograda i na nivou Republike. Smatram da Dačić treba da ima važnu ulogu, obzirom da je iskusan, da važnu ulogu u vladu. Vi to hoćete da podelite odgovornost na nivou Republike, iako imate 129. Pa vam treba SPS da bude još neko tu. Ne, mi želimo konfornu većinu. Mi pamtimo kad je neki partner za nas nešto uradio, a zaista su na predsjedničkim izborima bili... Pa vidite, vi se stalno delite. Delite se na Mikija i Jeremića. Onim gradskim izborima kad je... Vi se stalno delite, a mi se sabiramo. Sabornost je reč koja je nama primetio. I zato smatram da se... Bilo je čudnih tekstova u štampi, a propos SPS. Primetio sam kako je SPS. Zato sam zagovornik toga da SPS treba da ostane s nama u koaliciji. Ajmo da kažemo, imamo još manje od 2 minuta. I da idemo u nove pobede, u ostalom velika su iskušenja u svetu, pa i pred Srbijom. I nama su potrebni svi koji mogu da daju doprinos. A Socijalistička partija Srbije i Ivica Dačić posebno mogu da daju doprinos. Ali samo još da konstatujemo nešto. Ti da konstatuješ. Ali u Republičkom parlamentu nema 2/3 bez Đilasa. A možda će za nešto trebati 2/3. To je tvoja teza koju stalno ponavljaš. Sa Đilasom nećemo... Mene interesuje jedna stvar, molim vas da kažem o pitanju Vučića. Ali sada ima 2/3 za to zašto treba. Aleksandar Vučić je najavio da će... Bez Đilasa nema.
Ima 50 od 65. Aleksandar Vučić je najavio da će uskoro obelodaniti jednu vrlo uticajnu evropsku zemlju koja je uticala i direktno se mešala u izbore. Da nagađamo koja je zemlja, Nemačka. Dobro, dobro. Ja mislim da je mislio na Nemačku. I Hill nam je rekao, juče ambasador američki, da očekuje da ćemo se, da nam prestoji vreme novogodišnjih božićnih praznika, da se malo opustimo i tako dalje. Da li je to, da li je to neka vrsta podrške vlasti? Ja mislim da je suštinski sad, ajte, ove naše teme relativno neozbiljne u odnosu na ovu svetsku nisu politiku. Nisu neozbiljne. Mi... Dakle, interes i Amerike i Evrope je da se nastavi sa implementacijom Ohridskog sporazuma. I zato to i ulazi u poglavlje 35 i tako dalje. I ja mislim da oni prepoznaju da može da se nastavi sa tom implementacijom, da većina koju ima SNS to omogućava. Ja mislim da je sa ovim rezultatima. Sa ovim rezultatima i mislim da je to tema koja njih zanima. I nemojte nikad imati iluziju i zaboraviti to da njih ipak više zanima da se takvi interesi ostvare, nego da li smo mi sad ovde imali demokratski proces ili nismo imali. I ko će da bude, pa jeste, to mi kažem, za Hilla i za američku administraciju, da li je gradonačelnik Jerković ili Šapić i ko prazni kontejnere je mnogo manje važno od implementacije Ohridskog sporazuma. Ja vas zaista smatram ozbiljnim čovjekom. Bato, ne može Jerković da bude gradonačelnik, tačka. Ne može, to je gotovo. Neće biti. Pa mi to nećemo dozvoliti. Pa neće biti. Sljedeća. Ali, sljedeća. Šta čekaj, čekaj. Šta hoće sljedeća tema? Ali samo kratko na ovo, što se tiče Nemačke. Vidite, ajde, 20 sekundi, molite. Da Evropska unija će uvijek birati saradnju sa Vučićem, nego sa onim ko će biti alternativa Vučića, a to je Nestorović. E, svaka ti je ko Njegoševa.